Ne gra. Daj mi 5. Daj. Daj 5. Bravo. Evo ti pomidorić. Ne. Ne. Bravo. Ajde, daj mi šapicu. Daj šapu. Daj. Ma daj. Ajde 5. Bravo. Eko. Ne. Ne gra. Ne gra. Ajde, daj mi šapicu. Daj. Ne to. Daj. Daj. Šu. Ma bravo, daj mi tu gore. Tako. Ajde daj opet. Ajde daj. Ma srce. Čekaj, sad ćemo. Čekaj. Evo ti. Zlato, šta radiš? Daj šapicu. Daj mi šapicu. Daj. Daj. Maća. Hajde daj opet. Daj šapicu. Daj šapu. Sve ti šape dati. Jabuko moja. Ne gra. Ne gra. Ne gra. Hajde daj mi peticu. Daj mi tu šapu. Daj. Hajde daj. Neću tu. Ovu mi daj. Ovu mi daj. Daj. Daj šapu. Ne gra. Daj šapu. Ajde. Bravo. Dobro si to obavila. Svaka čast.